Zdravo svima. Evo danas ćemo mi u našoj kuhinji da napravimo hleb iz šerpe. Za to nam je potrebno brašno, voda, prašak za pecivo i kvasac. Posolit ćemo po svom ukusu, naravno. Prvo što ćemo uraditi, odlomit ćemo kvasca. Jedno 30 grama, ne treba nam ceo. I razmutit ćemo ga u malo mlake vode. Kada se ovako lepo drobi kvasac, onda je on sveži i kvalitetan. A kad je žilav, onda to nije dobar kvasac. Da bi aktivirali kvasac, moramo staviti šećera, jer šećer hrani kvasac i može da fermentiše. Kvasac smo topili, pa ćemo ga ostaviti na toplom dok se aktivira. Posle ćemo kašičicu brašna. Odmah na početku moram da se izvinim zbog komšijskih kučića. Prave veliku buku, ali šta da radimo, takvi su nam uslovi rada. Prvo što ćemo uraditi da bi uradili hleb iz šerpe je da ćemo staviti pola praška za pecivo u 500 grama brašna. To ćemo dobro izmešati. Napravit ćemo udubljenje gde ćemo sipati naš kvasac koji je lepo se aktivirao. Verovatno se to i vidi. Sipat ćemo dve kašičice soli. So nikako ne sme da dođe u dodir sa kvascem, zato što so ubija kvasac. Malo ćemo izmešati. Dodat ćemo preostalo vodu. Na 500 grama brašna ide 350 ml vode, mlake vode. Hleb mesimo kašikom varečom, ko šta voli. I treba da ostane tako mek. Meko testo. Tako, sada ćemo očistiti i izmesiti rukama. Umesimo glatko testo, ali i ono meko, tako i treba da bude. Vidite kako je meko. Dobro ga izradimo. E tako. Testo koje smo izradili treba da ostavimo da odstoji pa nekih sat vremena na toplom mestu. Ukoliko vam je hladno u prostoriji kao što je nama trenutno hladno, mi stavimo toplu vodu u drugu činiju i stavimo naše testo u toplu vodu, tako će ono brže krenuti i brže će da naraste.
mašiniju pokrijemo i čekamo. Pošto je naše testo odstajalo i kao što vidite utrostručilo je možda svoj volumen, mi ćemo ga sad izvaditi. Pošto smo ga stavili u toplu vodu, stavit ćemo činiju da nam se malo odsedi. E sad, za pravljanje ovog hleba i šerpe karakteristično je da treba posuti dosta brašna u radnoj površini, ali baš dosta, i ovaj se hleb više ne mesi, samo se istrese na brašno. Znači, nema više mešenja. I ono se pospe sad brašnom i samo se ovako skupi. Evo ovako. Skupi se i prenese se u činiju. U šerpu. U našem slučaju mi nećemo peći u šerpi, već ćemo peći u vatrostalnoj činiji. U vatrostalnu činiju smo stavili da se ugreje u rerni zajedno sa poklopcem. Evo sad ću ja izvaditi ovu činiju. Morate jako oprezno raditi jer je sad to vrelo. Grejala se rerna na 250 stepeni. I obavezno stavite krpu ispod ove činije, zato što ako spustite na hladnu površinu, možete desiti da činija pukne. Pospete dosta brašna i samo prenesete ovo testo u zagrejanu činiju. Još moram da kažem da količina zamešenog testa mora biti srazmerna zapremini naše činije. Jer ako se to ne odredi kako treba, desit će se da hleb dobro ne naraste. Narašće on, ali će biti mnogo tanji nego što bi trebalo da bude. Naš hleb ćemo staviti u rernu sad da se peče zajedno sa poklopcem, zato što se ovaj hleb peče pod parom. Znači, ispeći će se pod visokom temperaturom i parom. Višak brašna ne možemo iskoristiti. Evo, naš hleb je gotov. Sad smo ga izvadili iz rerne. Au, vruće. Moramo jako pažljivo raditi. Zato što je izuzetno vruć. Pun brašna, ali to nemojte da vas buni. Samo ćete ga ovako otresti. Posle oduvati i sve je rešeno. Hleb stavljamo na rešetku. Ne pokrivamo ga, ostavimo ovako da se hladi. Ne znam da li možete da vidite. On je stvarno prelep. Ja to ne volim da radim i da hvalim, ali je prelep. Pogledajte kako je ispucao. Miriš cela kuća. Baš. Evo, naš hleb se ohladio. Čujete kako krcka. Sada ćemo ga iseći. Da vidimo
Šta smo napravili? Pogledajte. Ja mislim da je savršen. S obzirom da ga ja volim, meni će biti dobro. Sada ćemo da vidimo da li će nas Zeka biti zadovoljan. Hoće. On je uvek bio zadovoljan i sada će. Dobro večer svima. Mi, Simba i ja, snimamo završnicu našeg videa i ovom prilikom želimo našim roditeljima da poželimo srećnu godišnicu braka, da im poželimo još puno ljubavi, sloge, zdravlja i sreće zajedno, da budu s nama još dugo, zato što nam oni jako trebaju, da im kažemo da ih jako volimo i da mnogo znače. A sad ne znam šta bi vam rekli. Naša mama je naša mama. Voli nas, brine i pazi stalno. Ponekad se malo svađamo, ali to nije ništa. Ona je naša mama kraljica. I tako će biti uvek. A tata, tatu nema, mnogo ljudi ga ne zna. Zato što on čovjek mnogo radi. On je naš borac. A ako je naša mama kraljica, onda je naš kralj koji se bori i trudi se za nas. I želimo da mu kažemo da ga jako puno volimo i da nam on znači sve na svetu. I eto, to je to, malo nam je teško da kažemo sve ovo. I eto, da ih jako, jako puno volimo. Ćao, ćao!